Imali smo na dnevnom redu pre svega rezultate našeg rada u prošloj godini što Skupština usvaja. Pre svega tu je bio godišnji izveštaj finansijski o poslovanju. Poslovanje je u redu, pozitivno. Naravno, mi smo nedobitna, neprofitabilna organizacija, tako smo i poslovali, ostvarili smo dobre rezultate. Uradili smo godišnji plan za ovu godinu, narednu lovnu sezonu 2024-2025. Takođe je to usvojeno jednoglasno od strane delegata Skupštine. Mogu vam reći da smo tu usvojili sve ono što je bitno za poslovanje lovačkog udruženja, gde Skupština kao vrhovni organ u stvari donosite odluke, to je oko cenovnika, pre svega znači za poslovanje udruženja, tu su još situacije oko lovnog kalendara i svega onog što je vezano za poslovanje lovačkog udruženja. Skupština je održana, protekla u najboljem mogućem redu, što se kaže, čini mi se da je najkraće trajala. Verovatno je bilo toliko dobro pripremljeno i od predsednika Skupštine i od nas koji smo ovde pre svega u funkciji zaposleni i ja kao predsednik udruženja, to smo zaista dobro, da kažem, odradili. S te strane ja sam veoma zadovoljan.